Gospodine predsedavajući, zaista, em ste preuzeli mesto predsedavajućeg, em ste odmah krenuli sa opomenama, em ste prekinuli koleginicu narodnog poslanika Mariju Janjušević u sred rečenice, em ste joj izrekli opomenu, a da nije završila rečenicu, tako da ne znam zašto ste izrekli realnu opomenu. Dakle, da li ovde već danima postavljamo... Mogli ste da tražite povredu poslovnika, ja bih vam obrazložio, obrazložit ću vam posle vašeg izlaganja. Odlično, ja sad vas ovde u okviru svog vremena pitam, da li je ovde već danima od strane više narodnih poslanika postavljano pitanje zašto je, pa i iz redova vladajuće većine, ministar Zorana Mihajlović prećutala obraćanje američkog ambasadora koji je negirao državnost Srbije na Kosovo i Metohiji? Da li smo to svi postavili kao pitanje ministarki? Da, jesmo. Da li je bilo ko drugi dobio opomenu iz Marije Janjušević zbog postavljenog pitanja? Ja vas samo molim, nastavite po amandmanu. Molim vas. Upravo je to po amandmanu. To je bilo poenta onoga što niste dozvolili koleginici Janjušević da pita. Dakle, ideja bila da u konkretnom građevinskom poduhvatu, odnosno u realizaciji određenog autoputa, se pravi kompromis sa američkim ambasadorom koji priznaje nezavisno Kosovo. Šta je to? Je li to trgovina? To vas je pitala koleginica Janjušević. Zašto dajete opomenu za to? To pitamo ministarku. Jel to znači da bismo dobili američke pare i da bi oni dobili posao da rade određeni autoput u Srbiji? Mi treba se odreknemo Kosova i Metohije i da ćutimo pred američkim ambasadorom kada on negira državnost Srbije na Kosovo i Metohiji. Pa to je ministarka izjavila. I smo mi to izmislili. Ona tvrdi da je taj kompromis ispravan. I da zarad američkih para i američkog, ne znam kakvog već, učešća u pravljenju određenog autoputa u Srbiji, mi treba da prećutimo američkom ambasadoru u našoj kući kada nas vređa i dovodi u pitanje teritorijalne integritete i suverenitet Srbije. Dakle, vi imate ministra koji je spreman na tu vrstu kompromisa i da se odrekne Kosova i Metohije zarad trgovine sa američkim ambasadorom. A to nije za opomenu. To svi tvrdimo. To vi iz vladajuće većine tvrdite i takođe kritikujete sopstvenog ministra zbog toga. A ja sam to čuo od Aleksandra Vulina. Što njega niste opomenuli kad je kritikovao Zoranu Mihajlović? Znači, nemojte onda opominjati ni nas iz opozicije. Što se tiče ove konkretne tematike, a i ovo je veoma u vezi sa temom bilo. Dakle, mislim da smo ukazali na veoma jednu jednostavnu stvar na koju i dalje ne možemo da dobijemo nikakav odgovor od nadležnog ministra. Šta vas je sprečavalo 6 godina? Koliko je Srpska napredna stranka na vlasti? U redu je, pre 2012. kada je neko drugi bio na vlasti, bila je neka divlja gradnja. Što je vi niste srušili kad ste vi došli na vlast? Što je niste srušili, gospođo ministre? Znači, prethodni režim je imao divlju gradnju. Bilo gde u Srbiji. Što je niste srušili? Pa ja mislim da imam obrazloženje. Ili ste vi u dilu sa tim investitorima iz bivšeg režima, pa ste im oprostili divlju gradnju, a tek je drugo pitanje, a gde je divlja gradnja za vreme 6 godina vaše vlasti? Hoćete da kažete da je nema? Recite javno da je nema. Evo, izađite, budite pošteni i recite, za vreme vlasti Srpske napredne stranke u Srbiji nema divlje gradnje. Ima li ili nema? Ako ima, što je niste srušili? Za 6 godina? Pa ko da vam više veruje? Ko da vam više veruje? Ko da vam bilo šta veruje? Sve što ste ikada govorili, zapravo je bila najveća predizborna laž. Pa vi ste pričali da ćete smanjiti cenu struje, pa jeste je smanjili kad ste došli u vlast. Pa naravno da niste. Sve što ste obećavali građanima Srbije, slagali ste. Pa to vas ja pitam. Što ne odgovorite na vrlo jednostavno pitanje? Znači, bežite od odgovora. Znači, vlast stoji iza divlje gradnje. Šta ste uradili za 6 godina? Što niste slušali divlju gradnju iz bivšeg režima? Što niste? Što niste doneli zakon o ispitivanju porekla imovine? Što niste poslali u zatvore sve one koji su opljačkali državu u prethodnih 30 godina? Jednog političara ili tajkuna? Jednog? Ni jednog za 6 godina vaše vlasti. A vi meni nemate šta da zamerite. I zato pričate okolo. Savez za Srbiju, ovaj, onaj. A gde je Boško Obradović u toj vlasti? A gde je Boško Obradović u tom kriminalu i korupciji? Pa nema ga. Nema ga. I zato ne možete ništa da kažete Boško Obradoviću i Srpskom pokretu Dveri. A što niste ispitali druge? To je pravo pitanje. Ajde da vidimo ko je nelegalno gradio. Ajde da vidimo ko je onaj ko stoji iza divlje gradnje u Srbiji. Ajde da vidimo ko je onaj ko je opljačkao Srbiju u prethodnih 30 godina. Da li možda neki od njih sada sede u Srpskoj naprednoj stranci kao što su Goran Vesić ili Siniša Mali? Ajde da vidimo. Što niste doneli zakon o ispitivanju porekla imovine
svih nosilaca funkcija od 1990. do danas. Što niste? Kad ste tako veliki borci protiv kriminala i korupcije. Pa ko vam brani? 6 godina imate apsolutnu vladajuću većinu. Pa ne smete da ga donesete. Zato što štitite one koji su iz bivšeg režima prešli u vašu stranku i dobili aboliciju za sva krivična dela koje su radili pre toga. Sad su oni dobri. Svako ko pređe iz bivšeg režima u Srpsku naprednu stranku, on je dobar. A može da bude kakav god kriminalac pre toga. Ali ako neće da pređe u Srpsku naprednu stranku, e onda i dalje kriminalac. Ali čim pređe u Srpsku naprednu stranku, onda je dobar čovjek, sjajan tip, fenomenalan, bez obzira što je bio deo nekog bivšeg režima. Pa vi ste abolirali čitavu socijalističku partiju Srbije, koja je bila bivši režim, i sada sedite sa njima u vlasti. A čekajte, što niste krenuli na socijalističku partiju Srbije? Da možda ona ne stoji iza divlje gradnje? Da možda oni nisu uništili ovu državu preko 30 godina? A nisu, zato što su sada vaši koalicioni partneri, sad su super. A nema veze što su bili bivši režim. Pa čekajte, što onda bilo šta zamerate Demokratskoj stranci? Što bilo šta zamerate Demokratskoj stranci? SPS je podjednako bivši režim kao i Demokratska stranka. A znači, dobra je Socijalistička partija Srbije zato što služi verno Aleksandru Vučiću i zato što se odrekla Slobodana Miloševića i zato što sada veruje u Boga koji se zove Aleksandar Vučić. Pa čekajte. Znači, ajmo da budemo pošteni. Jer hoćemo da raskrstimo sa divljom gradnjom, pa ajde da raskrstimo sa SPS-om. Pa mislim da je to veoma jednostavno pitanje za vas. Niste mi odgovorili na jedno pitanje, što znači da sam u pravu. Hvala.